ćwiczyła. Ziemi naszych potrzeba, postanu tu i swój ponos zaczuwa. Za moje sutra, za swój zaliczaj, proszę o mój. Pokażę swój czas, on jest cały twój raz. On jest cały twój raz. Pokażę swój czas, wynoszę i znowa, proszę o mój. Pokażę swoim czas, życie twoje. I on jest sama twoja bast, samo najboli. I mój napryt, samo najboli. I mój napryt, samo najboli. Članovi izvršnog odbora Milan Marković i Predrag Stevović, načelnik Zlatiborskog okruga Zinjović i gradonačelnik Zinjović. Takođe sa nama su danas i ministar pravde i potpredsednik Srpske napredne stranke, gospodin Nikola Selaković. Šef poslaničkog kluba i šef odborničke grupe Srpske napredne stranke u Skupštini Republike Srbije, Zoran Babić. Ispred izbornog štaba Srpske napredne stranke u Čajetini sa nama su danas predsednik opštinskog odbora u Čajetini, dr. Aleksandar Jeremić. I šef odborničke grupe, gospodin Goran Obradović. Sada bih zamolila gospodina doktora Aleksandra Jeremića da nam se kratko obrati. Ja bih prvo želeo zahvalim svima koji su došli, znači, danas u velikom broju našu tribinu, a posebno našim dragim gostima, gospodinu Nikoli Selakoviću, ministru pravde u Vlade Republike Srbije, i gospodinu Zoranu Babiću, šefu poslaničkog kluba Srpske napredne stranke u Skupštini Republike Srbije. Pre skoro dve godine, kada je Srpska napredna stranka kretala u kampanju za izbore 2012. godine, mnogi su mislili da se krenulo nemoguću misiju, ali rezultati koje je stranka postigla na izborima te godine, kao i rezultati koji su proistekli iz odgovornog učešća i rada u Vladi Republike Srbije, su pokazali da odgovorni ljudi na pravom mestu mogu napraviti čudo i u relativno kratkom vremenskom periodu. Srpska napredna stranka, na čelu sa predsjednikom stranke i prvim potpredsjednikom vlade, gospodinom Aleksandrom Vučićem, uhvatila se u koštac sa problemima koje su sve prethodne vlasti gurale pod tepih. Udala se na najmoćnije kriminogeno-tajkunske strukture koje su pretile da unište inače na razorenu državu. Stalo se na put kriminalu i korupciji na najvišim nivoima. Korupcija je ukorenjena u naše političko i ekonomsko okruženje i sprečava prirodni rast, a kao nacija ne smijemo da propustimo priliku da je zadamo u odlučan udarac, jer to je od presudnog značaja za budućnost svakog građanina Srbije. Drugi od prioriteta koji imamo je ekonomija. Neophodno je da otvorimo nova radna mesta, da povećamo direktne strane investicije i da stvorimo povoljno poslovno okruženje kako bi podstakli otvaranje novih poslova i omogućili proširenje postojećih. I mi u opštini Čajetina imamo ozbiljnih problema sa mnoštvom nepravilnosti i nezakonitosti u radu lokalne samouprave. I pored mnoštva pretnji nećemo se povući ni za pedra. Nećemo dozvoliti da nekvalitetni ljudi unište za nekoliko godina ono što su generacije decenijama stvarale. Zato me raduje veliki broj mladih ljudi koji se uključio ispred Srpske napredne stranke u kampanju i krenuo sa ciljem da se zaustavi dalji propast opštine. I zato 16. marta izbor je veoma jasan, opredelimo se za Srpsku naprednu stranku i zaokružimo listu broj 1.
Hvala gospodinu Aleksandru Remiću. Sada bih zamolila gospodina Zorana Babića. Poštovani prijatelji, došao sam večeras ovde kod vas u Čajetinu, Zlatibor, kao kod druge kuće. I ja sam rodom iz Vrnjačke Banje, turističkog mesta, lepog kao što je Čajetina, kao što je Zlatibor, sa sličnim ljudima kao što ste vi. Došao sam da podnesem račun. Da podnesem račun za sve ono što smo radili prethodnih 18 meseci, participirajući i vodeći vladu Republike Srbije. Da podnesem račun za politiku koju je sprovodio gospodin Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka. I sad ovde sa vama i širom Srbije dolazimo da kažemo da smo ponosni na ono što smo radili u borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije. I znam da će mnogi reći u programu svake političke stranke piše borba protiv kriminala i korupcije. Jedno je ono što piše u programu, a drugo je suštinska borba i politika nulte tolerancije za kriminal i korupciju koju smo dokazali, pokazali i bili joj posvećenih u prethodnih godinu i po dana. Ponosan zato što je personifikacija borbe protiv organizovanog kriminala i korupcije u jednom imenu. I to ime je Aleksandar Vučić. Ponosan zato što se prekinuo pakleni lanac povezanosti kriminala, tajkuna i političara. Ponosan zato što smo sa 86. na 73. mesto došli, na 72. oprostite, u borbi protiv kriminala i korupcije. Ponosan jer stojim pored čoveka koji je bio inicijator, koji je napisao seriju zakona koji su pomogli da se pomerimo, drastično da se pomerimo u borbi protiv kriminala i korupcije. I kao što sam malo pre rekao, mnogi će reći da i mi smo za borbu protiv korupcije, a zašto je nisu sproveli? Zašto 3 godine Srbija nije imala ni strategiju u borbi protiv kriminala i korupcije? I to za period između 2010. i 2013. godine. Ponosan jer smo stali na kraj, to je HDI. Ali to je postupak koji traje, koji je stvar kontinuiteta. Jednu glavu to je HDI ćete iseći. 10 će nići samo ako ne obraćate pažnju. Ako želimo život u Srbiji, ako želimo da Srbija radi, ako želimo investicije u Srbiji, moramo da nastavimo sa borbom protiv kriminala i korupcije istom žestinom, istom posvećenošću, istom nultom tolerancijom i istom politikom da u borbi protiv kriminala i korupcije nema zaštićenih. Usvojili smo zakon o javnim nabavkama. Čedo Srpske napredne stranke. I onda kada smo bili u opoziciji, i onda smo, kada smo predlagali da se zakon menja jer je on rak rana našeg društva, ponosan jer danas stojim pred vama i kažem da za 9 meseci primene zakona, novog zakona o javnim nabavkama, 230 miliona evra je ušteđeno novim zakonom o javnim nabavkama. Sa 12 na 7% je smanjen procenat tih malih nabavki koji su se obično završavali u 4 oka u nekom kabinetu predsednika opštine, recimo ovdje u Čajetini. Da je sa 80 i nešto posto na 50, sa 50 na 86%, oprostite, je porastao procenat otvorenih postupaka javnih nabavki. A zamislite kako je bilo kada predsednik opštine ili direktor javnog preduzeća radi sve u 4 oka. Da li ću raditi transparentno? Ne. Da li ću raditi pošteno? Ne. Rezultat za 9 meseci, 230 miliona evra. Potpisali smo, overili, ratifikovali Briselski sporazum. Nije bilo lako. Trebalo je sedeti, trebalo je pružiti ruku, trebalo je pogledati u oči, krvnike. Ali smo bili hrabri.
Zato što na te pregovore nismo slali referenta Borka Stefanovića. I nismo se krili iza referenta. Na te pregovore su odlazili najodgovorniji ljudi u našoj državi, najodgovorniji. Tamo su odlazili Tomislav Nikolić, predsjednik države, tamo je odlazio i gospodin Aleksandar Vučić. I nisu marili za svoju političku karijeru. Marili su za ljude koji žive u Srbiji, koji žive na Kosovu i Metohiji. Nismo rekli da će taj sporazum biti razlog za parade u Srbiji, u Beogradu. Rekli smo da će biti teško i bilo je teško. Mnogo dobrih vozova je prošlo kroz našu beogradsku balkansku stanicu. Kvalitetnih, bržih. Ovo je voz koji ima drvene klupe. Sporo ide. Ali da nismo taj voz doveli, da nismo seli u njega, da nismo bili hrabri, sledeći ne bi došao voz, sledeći bi došla neka dresina. I ne bi svi mogli da stanemo na tu dresinu. A pitanje je šta bi bilo sa našim ljudima koji žive na Kosovu i Metohiji. I mnogi će reći prodali smo. Ne. To kažu oni koji na svaki problem u našem društvu, koji na svaki problem koji se javio na Kosovu i Metohiji, odgovarali su molebanom. Moleban ne leči. Moleban ne zadržava ni teritoriju ni ljude. Isto to kažu oni ljudi koji su slali referente. Referenta Borka Stefanovića, jer nisu oni smeli da rizikuju svoju političku karijeru, jer im je fotelja bila bitnija od ljudi. Dok je Srpske napredne stranke, Kosovo i Metohija je sastavni deo Republike Srbije i to će biti tako i neće se promeniti, neće nijedna politika tu politiku promeniti. Izbegavam da kažem, dobili smo. Nismo dobili datum za otpočinjanje pregovora. Datum za otpočinjanje pregovora smo zaslužili. Zaslužili zato što smo vodili politiku reformi, zato što smo tvrdo pregovarali i danima pregovarali, ali onoga čega smo, šta smo se dogovorili, toga smo se i držali. Mnogo posla nas čeka u budućnosti. Mnogo pregovora nas čeka u budućnosti. Usklađivanje zakonodavstva sa zakonodavstvom Evropske unije. I zato sam srećan što ću u narednom sazivu biti vašom voljom, voljom građana Srbije, narodni poslanik, što ću učestvovati u tom poslu. Što će Srbija za ove 4 godine završiti posao usklađivanja zakonodavstva sa zakonodavstvom Evropske unije. Borili smo se za investicije. Borili smo se za više radnih mesta. Treba nam još mnogo Mercedesa. Treba nam još mnogo Johnson elektronika, kao u Nišu, koje je zaposlio 1050 ljudi. Treba nam još mnogo Etihada. Zbog toga, ali i zbog brzine, smo inicirali ove izbore. Došao sam pred vas svestan činjenice koliko su u Srbiji teško živi. Koliko je malo posla. Koliko je malo zaposlenih. Svestan činjenice da i oni koji rade, teško da od svog posla, od svoje plate mogu da obezbede egzistenciju. Ali srećan zbog politike koju sprovodi Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka. Bržih reformi, hrabrih reformi. Nisam došao ovde da vam stavljam ružičaste naočare. Niti sam došao da vam kažem da je lek za teške bolesti našeg društva bombona ili čokolada. Težak posao nas očekuje u narednom periodu. Period do 16. marta će biti težak. Pričat će, obećavat će, stavljat će znak jednakosti između tajkuna i privrednika. Samo što privrednici nisu upropastili srpske banke. Privrednici, siguran sam da ih ima među vama, da bi dobili kredit, morali su da daju hipoteku, pa probleme, pa zaloge, pa sve što je potrebno. To i svi ostali građani. Tajkuni su mogli da uđu u banku i bez fantomki, bez pištolja, da iznesu milione i milione. Milione koji su sada stavili na račun svih građana Republike Srbije upropašćavajući državne banke.
To je taj paklerni lanac koji Srpska napredna stranka želi da jednom za svagda prekine u Srbiji. Pričat će vam i da su svi političari isti, stavljajući nas u isti koš. Ne dam i ne dozvoljavam da se stavi znak jednakosti između tajkuna u politici, između Dragana Đilasa, koji je za 6 godina vladavine gradom Beogradom ili ministrovanja prihodovao 38-39 milijardi dinara. Kako mi moj prijatelj, gradonačelnik Milošević, reče, to je nekih 19 budžeta grada Užica. 19 budžeta grada Užica je prihodovao jedan čovek i koji želi da stavi znak jednakosti sa Aleksandrom Vučićem, koji nema nijednu firmu, a koji posvećeno radi 20 sati odgovorno i pošteno ovaj posao. Kao što će put do 16. marta biti težak, zabranjuju nam spotove, ponovo se trude da se tajkunima ime izgovara u tišini i sa poštovanjem. Ne, sa poštovanjem će se izgovarati imena svih ljudi u Srbiji koji pošteno rade svoj posao, koji su odgovorni, koji rade u skladu sa zakonom. U Srbiji će se nadalje, dok je Srpske napredne stranke, dok je Aleksandra Vučića, zakon važiti podjednako za sve. Ali će 16. marta izbor biti lak. Zato što će se, ma koliko lista bilo, ma koliko kandidata bilo, birati samo između dve opcije. Samo između vlade koju bi napravio Miroslav Mišković, tajkun u politici Dragan Đilas, i njima slični, vlade koja bi nas vratila na staro, vlade u kojima bi ponovo tajkuni mogli da dođu u banku da uzimaju koliko im je potrebno, za jahte, za vile, za ne znam ti šta, vlade koja bi nas vratila ponovo da Srbija tavori u mestu, vlade koja bi od Srbije napravila Deltaland, a ne Srbiju, vlade Srpske napredne stranke i Aleksandra Vučića, snažnih reformi. I kao što smo se do sada snažno borili protiv kriminala i korupcije u budućnosti, želimo da se borimo za svako radno mesto. Želimo da od Srbije napravimo jednu plodnu njivu. Njivu u kojoj će moći da se radi, u kojoj će moći da se zaradi i u kojoj će moći pristojno da se živi. Zbog toga 16. vas pozivam, jer sve zavisi od nas. Nemojte misliti da je ništa gotovo, da će iko završiti taj posao umjesto nas. 16. vas molim, sa svim prijateljima, sa rođacima, sa komšijama, sa kolegama, sa drugovima sa sporta sa kojima možete igrati fudbal nedeljom, sa svima na birališta, pokažemo koju Srbiju želimo. Da želimo pristojnu Srbiju, da želimo reformisanu Srbiju, da želimo evropsku Srbiju, da želimo da živimo pristojno i normalno, a to je moguće samo uz vladu Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke. Hvala gospodinu Babiću. Gospodine Selakoviću, bit će nam zadovoljstvo da nam se obratite. Dragi prijatelji, dragi moji zemljaci, dragi Zlatiborci. Ove godine je bilo 22 godine kako ja više ne živim u ovim krajevima, ali gde god odem i kogod da me pita odakle si, bez obzira što 22 godine živim u Beogradu, ja se osjećam kao Zlatiborac i uvek to i svugde sa ponosom ističem. I dalje ću to tako i činiti. Pre 2 godine sam ovde stajao pred vama. Ova sala je bila praznija. Bilo je malo kasnije vreme, pala je noć već. I držali smo našu predizbornu tribinu, ovoga puta je ovde bar jedno 40% ljudi više, što govori dovoljno o poverenju
koja je stranka u kojoj imam čast i zadovoljstvo da budem, ponosan na ljude koji je vode, ponosan na ljude sa kojima radim, ponosan na činjenicu da je to stranka koja je godinu i po dana na vlasti, a ne znam ni jednog mog druga, prijatelja, kolegu, koji je za tih godinu i po dana sebi kupio nova kola, kupio novi stan, kupio novu kuću, odlazio na skupocena letovanja, zimovanja, nosi skupe cipele, nosi skupe satove, nosi skupa odela. Ponosan na činjenicu da je to stranka u kojoj se radi. Ponosan na jednu činjenicu, to moram da vam napomenem ovde, slušajući sve ovo što je moj prijatelj i kolega Zoran Babić pričao, ponosan na činjenicu da sam u stranci u kojoj je rad vrednoća, posvećenost poslu svetinja. Ponosan na činjenicu da sam u stranci koja je pokazala, a podsjetit ću vas, pre dve godine, pa bilo je i na našim tribinama kad sam išao ljudi koji dođu da čuju šta to ima da se čuje, šta je to što mi nudimo, šta je to što mi pričamo da ćemo da uradimo i da promenimo. I onda neko me sluša i kaže, pa sve ti to lepo pričaš, ali svi ste vi isti. I sve će to na kraju da bude isto. I eto, doći ćete i vi na vlast, pa ćete otići sa vlasti, zaradit ćete nešto za sebe, narodu sve manje i manje. A ja mislim da smo mi za godinu i po dana pokazali da nije sve isto. I da i tekako stvari u Srbiji mogu da se menjaju i moraju da se menjaju. I često, dragi moji prijatelji i zemljaci, kad hoćete nešto veliko da promenite, kad hoćete da rešavate probleme, i to probleme koji su nastajali ne za godinu, ne za pet godina, nego su se gomilali 10, 15, 20 godina i niko ih nije rešavao. Ili ih je gurao u stranu, ili je, moram to da vam kažem, bilo i onih kojima problemi odgovaraju. Mi smo pričali ovde i Zoran je pomenuo da je izvršena tajkunizacija Srbije. Imate tajkuna od lokalnog nivoa do državnog nivoa. To su ljudi kojima su problemi odgovarali. To su ljudi kojima ne odgovara da se problemi rešavaju, već da se problemi množe. Jer samo u takvim lošim vremenima, problematičnim vremenima, oni mogu i da se bogate, oni mogu da povećavaju svoj imetak, a drugi mogu da siromaše. I baš njih briga što je u opštinama poput Čajetine, mislim na broj ljudi, na veličinu, Čajetina je malo specifična i Zlatibor je specifičan, koji je naš narod ovde, baš ih briga što je iz godine u godinu ljudi sve manje i manje. Baš ih briga što je posla sve manje. Baš ih briga što je problema koji se ne rešavaju sve više. Bitno je da je njima dobro. Oni gledaju sebe, gledaju svoje okruženje. E, takvi ljudi su krenuli prvo kao sitni mangupi, neko bi rekao jajare, neko bi rekao secike se, neko bi rekao prevaranti, pa im je onda to bilo malo. Pa su došli u neku političku partiju, pa su izborili za svoje mesto u partiji, pa su onda iz te partije uspeli da se probiju pa da dođu na vlast u svojoj opštini, pa na vlast u svome gradu, pa su onda počeli da vode stranke. A neki koji nisu otišli u politiku, zvanično nisu otišli u politiku, povećavali su svoju imperiju, ali su uticali na politiku tako što su potplaćivali u politici. Pa su počeli da dobijaju svoje sudije, pa svoje tužioce, pa svoje poslanike, pa svoje ministre, pa svoje političare. E, tako je ona Srbija koju smo mi zatekli 2012. godine izgledala. Društvo korumpirano i kriminalizovano i tajkunizovano do kraja. Društvo koje, pomenu Zoran, malo pre kaže, hoćemo njivu na kojoj će da se radi. Šta naš seljak uradi? Ma ne sa njivom ovde na Zlatiboru kad sa svakog proleća uzme da očisti livadu jer mora da je na
na leto kosi, on mora da je očisti od granja i od lišća i od đubreta što je naneo vetar i od svega, morate prvo da očistite. Ako hoćete da sejete njivu, vi prvo dođete pa počupate korov, pa posečete kleku, pa posečete trnje, pa izvadite to korenje da ne niče više, pa tek onda uzorete. E to je ono što mi radimo ovih godinu i po dana. Ali mi to moramo da nastavimo da radimo. Koliko smo radili, mnogo smo radili u odnosu na one koji su radili pre nas, koji nisu radili ništa, ali u praznu sobu, u praznu kuću, stolicu kad unesete, pa to svi vide. Ali mi to moramo da nastavimo da radimo još mnogo žešće. Pitate me što to nismo radili, pa setite se kako smo formirali vladu. Pretilo je i onda da vladu formira Demokratska stranka. Morali smo da pravimo kompromise koji su bili razumni. Možda nisu bili po našem srcu, ali su bili po našoj glavi. E zato su raspisani izbori. Uradili smo koliko smo u ovoj vladi mogli, u nekim stvarima nismo uradili dovoljno, u nekima nismo radili ni potpuno dobro, da se razumemo. Nemamo mi šta da krijemo. Jesmo li bili najbolji mogući? Trudili smo se i radili koliko smo mogli, ali od 17. marta moramo da radimo mnogo bolje. Mnogo više. Danas sam ovde razgovarao sa mladim ljudima, našom omladinom iz Srpske napredne stranke koja je aktivna u ovoj kampanji. I drago mi je što ovoga puta vidim više ljudi koji rade u našoj kampanji. Ali mi nije drago što sa svima njima kad pričam, čujem da niko od njih nema posao. Završili škole, malo pre vidim diplomu studenta generacije na građevinskom fakultetu. Studije na građevini su nekada trajale po 11 godina, koliko je to težak fakultet. I neko završi sa odličnim uspehom taj fakultet i vrati se u Čajetinu. I ne može da dobije posao. Zbog čega? I to je korupcija. Jer dobije nečiji rođak, dobije nečiji prijatelj, dobije nečije kumče. A nije bio student generacije, bio je daleko od toga. Pa, dragi prijatelji, ja želim danas da vam uputim ovde nekoliko važnih poruka. Čajetina je opština, ja se toga kao dete sećam, opština koja je spadala u red najnerazvijenijih opština u Srbiji. Do 92. treće godine, dok nije napravljen ovaj put, ovo je bila jedna od najnerazvijenijih opština u Srbiji. Danas je to opština sa najvećim prihodima od turizma u celoj Srbiji, a opet opština u kojoj je na visokom nivou nezaposlenost. Šta to znači? To znači da se sredstvima koje opština ima ne upravlja na način kako treba. Doći će vam iz opštine, ponudit će vam da vam nekoga zaposle, ponudit će vam neku sitnu paru u ovoj predizbornoj kampanji, samo da glasate za stranku za koju znate da neće doći na vlast. Ako neće doći na vlast, znači da neće moći da rešava krupne probleme koji postoje u društvu. Ako neće moći da rešava te probleme, što biste vi glasali za tu stranku? Srpska napredna stranka je na prvom mestu, zahvaljujući Aleksandru Vučiću, čoveku kome je rad na prvom mestu i kome je rešavanje problema na prvom mestu, postigla rezultat u prethodnih 18 meseci. Ali to nije rezultat koji mi ovde dolazimo da se hvalimo. To je rezultat koji nam služi kao osnov da tražimo vaše poverenje, da nastavimo da radimo mnogo više, mnogo bolje, mnogo posvećenije. Rekao sam malo pre, prvo očistite njivu i očistite livadu, prvo počupate korov, pa tek onda sejete. Jer zašto? Ako posejete na takvu njivu, šta ćete da žnjete? Kukolj. Ko je se od toga najeo? Nije se najeo niko. A i ono što bude dobrog ploda, kupit će neko drugi.
dragi moji zemljaci i prijatelji, ja tek kad sam počeo da se bavim javnim pozivom i javnom funkcijom, često puta sam se zamislio i rekao, Bože dragi, koliko li je ova zemlja bila bogata kad su uspeli toliko da je ojade i pokradu. I dobro je da još uvek kamen na kamenu postoji. Nema razlike između onih koji su od 2001. druge godine do 2006. godine vršili privatizacije i u tim privatizacijama uzeli ogromne pare, pa se danas hvale, znate koliki je bio životni standard onda? Znate šta smo onda radili? Znate koliko je onda ljudi radilo? Ja pitam odakle? Pa normalno kad rasprodaš sve i te pare daš odmah u socijalno davanje i ništa ne uložiš. Ništa ne uložiš u razvoj proizvodnje, u razvoj onoga što donosi novu vrednost. Pa mi Zlatiborci se hvalimo da imamo možda najlepšu pršut u ovom delu Evrope. I imamo. Ne. Imamo je, znate, u onim sušarama, pušnicama, gde još uvek neko svoje june utovi, pa ga onda zakolje, pa za sebe čuva, pa nema lepše pršute od te pršute. Pa je li ima lepše kajmaka nego ovde? A znate čega nema? Ja sam o tome pričao u Užicu, evo ga, naš prijatelj, i kolega Saša, čega nema? Pa valjda tamo gde držiš stoku, pored mesa, pored mleka, ima i rakije još dobro. Ali i na tome malo radi. A vraći se na to. Čega nema? Pa ovde se najviše koža otkupljivalo. Iz Užičke kožare išla koža u Italiju, išla u Tursku i te one sirova. Nego išla gotova, prerađena. Iz kožare, a u koži se pravile i torbe, i jakne, i kajševi, i novčanici. Šta radi od toga danas? Nema ništa. Pa koliko imate velikih otkupnih stanica koje su nekad radile u svakom selu ovdje? Sve manje i manje. Pa koliko ima ovaca na Zlatiboru? Pa nažalost ima onih među ljudima, nema onih među stokom. Ali moram da vam kažem, dragi prijatelji, šta je se to promenilo u negativnom smislu poslednjih 20-ta godina. Evo svi kažu, ja sam iz jednog sela koje je bilo u opštini Čajetina do 46. godine, onda su ga prebacili u jednu drugu opštinu i to selo do dana današnjeg ostalo bez puta. I otišli mladi ljudi iz toga sela. I oni koji su ostali, momci se teško žene, devojke otišle odatle, a nedaleko odatle recimo jedno selo koje dalje u Čajetinskoj opštini, Jablanica, jedno od najzabačenijih sela Čajetinske opštine, u Jablanicu stigao put. Ali ja postavljam drugo pitanje. Pa je li to zadržalo ljude tamo? I oni koji su ostali i dalje ne mogu da se ožene, i dalje teško žive. Neko ko topi katran, neko ko odseče malo šume, proda, dok ima to krcka i sve od danas do sutra. Nekada je u tom kraju, tamo prema Novoj Varoši, radila fabrika nameštaja. Pa izvozila nameštaj i u Italiju, i u zapadnu Evropu. I nije napravljena u neko staro vreme da vi kažete nije bila profitabilna. Ne, napravljena 85. 86. godine. I napravljena po sistemu da je 900 ljudi sa sela išlo ujutru rano autobusom da radi, vraćalo se oko 2-3 sata u svoju kuću, obrađivali svoju bašću, svoju njivu, držali svoju stoku i radili dva posla i bili gospoda na selu, kakav u gradu niko nije mogao da bude. Bila mi je nedavno jedna grupa ljudi iz Nove Varoši, bratske su ovo opštine, bliske, dosta ljudi iz Čajetine radilo tamo, zato vam o tome pričam. Došli su ljudi iz IKEA, iz najveće švedske fabrike nameštaja, jednog od prvih 5 proizvođača nameštaja u svetu. Fabrika je prodata čoveku koji je
kupio samo zbog upravne zgrade u Beogradu, koji je odmah srušio, podigo stanove, prodao stanove i isplatio svu onu cenu. Bilo je takve stvari u Čajetini. Samo kažem, Danica, vama je dovoljno, neću dalje pričam ništa. A zašto? Znate šta su radili dalje? Taj koji je kupio fabriku, oglasio prodaju dve hale u staro gvožđe. E pa nije, to smo ga blokirali. E šta se desilo? Sad ću da vam kažem, još malo pa će država da mu zapleni tu fabriku. Pa će onda da dovede... Verujte mi, to očekamo, zapravo. Ništa ih ne boli nego kad im uzmete imovinu. Onu koju su oni kroz svoje kriminalne radnje, kroz svoja krivična dela stekli. Prežali će oni i 15 i 20 godina života u zatvoru, ali da mu uzmete ono što je kroz kriminal stekao, to neće da prežali nikad. Da li je normalno u opštini poput Čajetine, sa 15.000 ljudi, da imate u javnim preduzećima zaposleno blizu 1.000 ljudi? Pa nego šta ćemo nego da pomognemo? Danas su mi ovdje dostavili izveštaj republičkog revizora, ali ja sam odmah rekao, znate šta, pustite izveštaj revizora, dajte ja da vidim koji su to krivični predmeti koji čekaju. I odmah da vidite, koja je to čudna sprega. Načelnik policijske uprave ovdje u Čajetini odakle? Ne, ne, u Čajetini, ja kad govorim o Čajetini, policijska uprava je Užice. Policijska uprava je Užice. Tako je. Povezana je Užice. Otkud to jednom čudna neka koalicija? Užicu u policijskoj upravi načelnik postavljen iz jedne naše koalicijone stranke koja već 6 godina drži policiju. A u Čajetini je već duže od 6 godina na vlasti jedna druga stranka i oni se javno pred kamerama svugde sukobljavaju, pričaju jedni protiv drugih. Ali kako se oni u ovakvim mutnim radnjama prepoznaju i kako se to lako stopira, to je čudo jedno. E pa ja vam... Ja vam, dragi moji Čajetinci, danas ovdje javno dajem reč pred svima vama koliko vas ima ovdje, pred mojim prijateljima, pred mojim kolegama, da ćemo te stvari da raščistimo. Iz Čajetine je stigla peticija koju je nekoliko stotina građana potpisalo ovdje protiv nedostojnih i nečasnih ljudi koji su vraćeni u srpsko pravosuđe, a koji su u međuvremenu radili sve i svašta u opštinama, u opštinskim upravama, koji su se bavili protivzakonitim delatnostima. Došla mi je ta peticija iz Čajetine, imenovan je pre 3 nedelje novi disciplinski tužilac u pravosudnim organima, dobit će tu peticiju sa svim materijalima i tražit ću po svom pravu koje imam na osnovu zakona da mi dostavlja izveštaj svake nedelje, svakog mjeseca o tome šta je urađeno u tim predmetima. A reći ću vam da je se promenilo nešto. Za prethodnih godinu dana uspeli smo uz velike probleme da procesuiramo 8 sudija. Dvoje smo razrešili. Osmoro je žestoko novčano kažnjen. Neki su kažnjeni i po 2 puta, pa primaju danas 30% plate. Ako se ne opamete u međuvremenu, treći put kad ga procesuirate, izlazi iz sistema. Zašto vam ovo govorim? I zašto je ta borba protiv korupcije i kriminala mnogo važna? Odmah ću vam reći. Ovdje su mi pričali moje kolegi i prijatelji pre 3 godine, da se pojavljivo jedan Nemac koji dolazi u Čajetinu.
Čovjek se bavi turizmom u nekoliko zemalja u zapadnoj Evropi, drži ergele konja. Teo je da dođe da otvori ergelu konja sa 80 jahaćih konja, da zaposli oko 30 ljudi, mladih u Čajetini oko toga, i sa fakultetskom spremom, dakle, i veterinare, i turizmologe, i ekologe. Nisu mu dali. Odnosno, nije on njima dao. Jer da je on hteo da im da, oni bi mu nešto pomogli. Ovo je priča koju sam ja čuo od svojih prijatelja. Pošto kupio, pošto prodao, ali je pouka važna. U zemlji u kojoj se takve stvari rade, od nivoa opštine, od nivoa mesne zajednice, do centra države, u takvoj zemlji niko neće da otvara nova radna mesta. Jer mu se ne isplati. Nije on došao tu da bi nekom davao pare, već je došao da otvori nešto gdje će moći i on da zaradi i ljudi koji se zaposle da zarade i da žive normalno. E to je ono što smo počeli da menjamo. E to je razlog zašto danas poslovni ozbiljni ljudi iz razvijenog sveta imaju više razumevanja, više poštovanja prema Srbiji. Ja ću odmah da vam kažem, najteži posao koji sam radio u prethodnih godinu i po dana, najteži posao, je bio taj posao u Briselu kada sam pomagao Aleksandru Vučiću, kada sam pomagao našem pregovaračkom timu u pregovorima sa Albancima sa Kosova i Metohije. Najteže mi je to bilo. Bolelo me. Bolelo me i u srcu i u glavi, ali sam shvatio jednu stvar. Ne budemo li danas rešavali taj problem, za 5 do 10 godina on će biti još veći. Kao što je pre 10 godina bio neuporedivo manji nego što je bio pre godinu dana. To vam kažem ja koji sam iz ovog kraja, 52 moja Selakovića su od 12. do 18. poginula, 52 muške glave, pa 52 porodice, pa svaki nek je imao po troje dece, to je 150. Pa svaki od tih 150 da je imao dvoje dece, to je 300 glava. Ovaj kraj je mnogo dao, mnogo propatio. Nekada su ovdje ljudi ginuli kad ih je država zvala. Bojim se da više ne bi imao ko da gine kad bi država pozvala. Zato što ljudi odlaze, zato što ljudi ovdje više ne mogu pristojno da žive. Šta nam treba? Treba nam plan i strategija kako da razvijamo svoju zemlju. Ako nam je trebala strategija kako da se borimo protiv korupcije i kriminala, pa smo je doneli, a oni nisu hteli da je donesu 3,5 godine da bi mogli da rade u međuvremenu sve što su radili. Da bi mogli da unište i Agrobanku, i Novu Agrobanku, i Razvojni fond Vojvodine, i Fond za kapitalna ulaganja. Sve tako što su se rukovodili, ako uzmem malo kredita, to je moj dug. Ako uzmem mnogo, to će država da raščišćava. Pa pazite sad, ove koji na narodnoj muci idu okolo i pričaju, nismo mi za stezanje kaiša, treba država da pomaže svima. Odakle da pomaže? Odakle da pomaže? To ja pitam. Baš tako. U punoj kući lako je biti gazda, a mi smo se navikli. Kad god je teško uletiti država, čekajte ljudi, pa ko puni budžet? Pa punite ga vi koji radite. Pa punite ga vi koji držite po 10, 20, 30 zaposlenih. I niko vas ne pita kako ćete da im isplatite plate. A koje se neko seti uoči izbora da ucenjuje. Nemojte rasipati glasove. Sedite, razgovarajte s vašim prijateljima, sa vašim komšijama. Ja moram da vam kažem, sarađujem od 2004. godine, tada manje, danas mnogo više, sa našim predsjednikom Aleksandrom Vučićem. Pričamo isključivo o poslu, jer nemamo vremena o bilo čemu drugom da pričamo.
I kada se vidimo, to su kratki sastanci. 3, 4, 5 minuta. Dogovorimo šta ko treba da radi, kada radi i krećemo da radi. To je čovek, koliko god samo u poslu pričao s njim, koga ja gledam kao svog rođenog brata, imam brata koji je svega 4 godine od njega mlađi. Čovek koga poštujem, cenim, uvažavam i ono što je najbitnije, čovek kome verujem. Idući Srbijom, to vidim kod svih vas sa kojima pričam. Nije nam lako. Imamo još mnogo teških stvari da uradimo. Ali to su stvari koje moramo da radimo. Sad ću vam dati jedan primjer. Čuli ste prethodnih x meseci koliko puta su pričali novi zakon o radu. Doneće probleme, hoće da otpuštaju ljude. Pa čekajte ljudi, da li ste se jedan jedini put pitali ko je to pričao protiv tih zakona? Prva stvar, zakon nije ni napisan. Zakon nije postao ni predlog. Stranci koji dođu ovde da zaposle ljude kažu nama, imate komplikovanu proceduru. Dođe Nemac, otvori fabriku, zaposli 400, 500, 600 ljudi, i otkrije da mu šef računovodstva loše radi. I on kaže, ja sam gazda u ovoj fabrici, doviđenja, prijatno, ti više ne možeš da radiš taj posao zato što sam zbog tebe izgubio toliko i toliko milione. A naš zakon kaže, e pa ti ne možeš da otpustiš toga, pa ko ti je bitniji nego onaj ko ti vodi financije. Ali da zaposliš sposobnog, evo priča onom studentu malo. Uzmeš, zaposliš ono koje je studirao 10-15 godina, koji je imao najniži prosek, ko nije pokazao ništa, ali ti je neka svojita. A to koliko će da nanese štete opštini, gradu, državi, pa to nije važno. Ko se bunio protiv bilo kakve priče o promjeni zakona? Pa bunio se onaj ko je sebe zaposlio u državno preduzeće ili državnu ustanovu, i rukovodi se državni posao, niko nikad nije završio, pa neću ni ja. I šta god da se radi, ja primam svoju platicu i ne može niko da me skloni. A to što ima neuporedivo sposobniji i bolji, ali koji nemaju vezu, to mi nije važno. Neko je rekao, kaže, ponašaju se ko da je njihova kasa, ko da je njihova država. Ma ne ponašaju se, da se oni ponašaju kao da je njihovo. I te kako bi oni vodili račun? Ko o svom novčaniku? Nego se ponašaju kao tuđe. Daj. E tako vam je, dragi prijatelji, dragi moji zemljaci, svugde. Počeli smo te stvari da rešavamo. Da li je iko mogao da zamisli da će jedan Mišković biti pozvan na razgovor sami u policiju, a kamoli procesuiran, a kamoli da bude pritvoren? I sve ovo što vidite u tom procesu što se dešava, pa to su ti pipci sistema korupcije, sistema koji je korumpiran 10 godina, 15 godina, 20 godina. Svaki taj tipak moramo da uništimo. Svaki do poslednji. Uđe vam čovek koji je za 5 godina u životu stekao milijarde. Uđe u politiku i hoće da vam drži lekcije o nečemu. Pa ja se ne stidim toga da kažem da nemam ni svoj stan, živim sa roditeljima. Jel to srećna okolnost? Nije, ali 60% mojih vršnjaka danas živi sa roditeljima. Ja se toga ne stidim. Ne stidim se ni činjenice, nego se ponosim time što za ovih godinu i po dana, kao i Zoran, tako i ja, tako i predsednik naše stranke, nisam svoju ličnu imovinu povećao, ma ni za jedan jedini procenat. Zašto? Čega je to dokaz? Hoćete da vam kažem? Pa nisam imao vremena da razmišljam o kombinacijama, da idem po ručkovima, po sastancima gde ću da kažem, ne, ti mi uradi ovo, ti mi uradi ono, ovde mi ubaci ovoga, ovde mi ubaci onoga, a od ovoga 10, od onoga 20, od onoga 50%.
A to su ljudi radili. U ovom kraju se ljudi bave dosta poljoprivredom. Danas je počelo suđenje bivšem ministru poljoprivrede. Znate sa kojim optužbama? Optužbe čovjek da je vršio malverzacije u prodaji đubriva, u prodaji goriva, u svemu onome što treba ovaj narod i ovu državu da hrani. Ja ću doći ovdje u nedjelju ponedjeljak. Ići ću obilazak nekoliko sela u Čajetini. Hoću da odem da upoznam domaćine ljude, da vidim ljude koji zapošljavaju druge, da vidim ljude koji danas u ovom teškom vremenu ne samo da izdržavaju sebe i svoju porodicu, već i po nekoliko desetina porodica. Sa mnom će doći ministar poljoprivrede Dragan Glavočić. Nestranačka ličnost. Čovjek koji je kratko ministar poljoprivrede, 6 mjeseci. Neke stvari je uspeo da uradi. Danas ću to vama reći ovdje. Hoću da vam pričam onome što se tiče svakoga od vas, što se tiče vaših prijatelja, vaših roditelja, vaših braća, sestara koji u selu žive. Pomenuo sam ovčarstvo. Povećali smo subvencije za ovčarstvo sa 4.000 na 7.000 dinara po jednoj ovci. Znači, ko jednu ovcu za matično stado kupi, dobio od države za ovu godinu 7.000 dinara. Na 100 ovaca. Računajte koliko dobije novca. 700.000 za godinu dana. Bespovratne pomoći. Uspeli smo uštedama o kojima je Zoran pričao. Javne nabavke. Za godinu dana smo uštedili 220 miliona evra. 220 miliona evra. Samo na nabavci lekova, dakle koliko se kralo na nabavci lekova, uštedili smo za godinu dana 25 miliona evra. Danas sam dobio od Moma Babića, doktora, direktora Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, taj podatak. A setite se šta su radili. Kad smo uveli te javne nabavke, rekli su nema lekova. Kriv novi zakon. Ma nije kriv zakon, nego vi što nećete da ga primenjujete. A nećete da ga primenjujete u tom trenutku, zašto? Zato što vam ne odgovara, ne možete ništa da izvučete iz njega. Ušteđeno je u sistemu poljoprivrede 80 miliona evra. Tih 80 miliona evra država će da plasira u narednih 2 godine. U poljoprivrednu proizvodnju 60% u stočarstvo. Pod najpovoljnijim uslovima. Nije moj resor, ali normalno potpredsjednik sam stranke, moram da imam podatke i u opštim političkim temama, ali će doći Dragan Glavočić ovdje da vam to kaže. Jer sad ću vam reći, koliko god mi pričali poljoprivreda, da, ali u poljoprivredi najviše dobiti dolazi iz stočarstva. Najviše. A mi smo naš stočni fond u Srbiji sveli na nivo pre balkanskih ratova, na nivo od pre 115 godina. 1910. je Srbija imala isto stoke koliko ima danas, a ne zaboravite, Srbija je tada bila manja nego što je danas. I u Srbiji je tada živjelo duplo manje ljudi nego što živi danas. I u Srbiji je tada živjelo 85% ljudi na selu, a danas ne živi 40%. Plan postoji. Rekao sam, ministar poljoprivrede koji nije stranačka ličnost. Čovjek koji je počeo neke stvari tu da menja i počeo da radi kako treba. Treba nam podrška da nastavimo taj posao da radimo dalje mnogo bolje. Treba nam podrška da napokon ljudi u Srbiji jednom glasaju za nešto i za nekoga, a ne protiv nekoga i protiv nečega. Zato se i trudim da većinu vremena kada sa vama pričam onome šta smo uradili, šta treba da uradimo. I šta smo počeli da radimo i šta je ostalo da se dovrši. Prvi put u razgovoru sa mladim ljudima ja vidim želju kod njih da traže rješenje za svoj problem u Srbiji, a ne da kažu posle 5, 6, 7 godina idem da vadim pasoš i da tražim radnu vizu da idem negdje. I tamo gdje ode, on je najbolji radnik, on je najbolji inženjer, on je najbolji lekar,
On je najbolji od perača ulica do doktora u ordinaciji. A to ne može da bude u Srbiji. A što ne može to da bude u Srbiji? Ne da mu Srbije. Ne daju mu oni koji su se pitali u Srbiji. Ne daju mu oni koji su vodili Srbiju. Ne daju mu oni kojima Srbiji ne odgovara da je Srbija jaka. Zapamtite jednu stvar, dragi moji Zlatiborci. Neka Srbija, ne daj Bože, bude ko ova sala, ali ako je jaka, bit će veća i hiljadu i milion puta više. Slaba Srbija služi samo da je šutiraju, da je ponižavaju, da je iscrpljuju, da je pljačkaju, da je ojađuju. Samo jaka Srbija može sutra da pomogne i Srbima i na Kosovu i Metohiji, i u Srpskoj, i u Crnoj Gori, i u Makedoniji, gdje god hoćete. Ali pre toga Srbija mora da pomogne Srbinu koji živi ovdje. Jer bez njega nema ničega. Nema ni te Srbije. U ime vrednosti kao što su rad, marljivost, disciplina, borba za nešto što je časno i što je pošteno, u ime onih koji veruju da čist obraz nema cenu i da ne postoji svetija stvar od mirne savesti, čistog obraza i neukaljanog porodičnog imena, u ime onih koji vode Srpsku naprednu stranku, koji su pokazali da su spremni da odgovaraju svome narodu koji ga bira za sve. U ime onih koji su pokazali da su spremni da uhapse i svog čovjeka kada se pokaže da je radio ono što je suprotno zakonu. Koji ne znaju za partijsku knjižicu i članstvo onda kada treba guju gađati u glavu. Ja vas pozivam da narednih 16 dana pre početka izborne ćutnje kroz vaš opštinski odbor, mesne odbore, kroz okružni odbor u Zlatiborskom okrugu idete kod svojih komšija, prijatelja i rođaka u svom zaseoku, u svom selu, u svom delu varoši, da pričate sa ljudima, da im kažete, glasajte za onoga ko u Srbiji stvari će sigurno moći da menja na bolje. Glasajte za onoga zbog koga će se u svakoj opštini u Srbiji predsjednik opštine, načelnik opštinske uprave, direktor javnog preduzeća, 10 puta dobro sa prstom na čelu zamisliti, isplati li mi se da muljam, isplati li mi se da kradem, jer videh juče jedan moj kolega u onoj drugoj opštini osuđen zbog toga što iste takve stvari radio, a pre toga zadužio opštinu do te mere da je opština morala da počinje da prodaje i ono što je u njenom vlasništvu. Ja vas pozivam da 16. marta glasate za Aleksandra Vučića, da glasate za Srpsku naprednu stranku, stranku koja je pokazala da nije sve isto, da u Srbiji stvari mogu da se menjaju. Neke stvari su se menjale nedopustivo sporo u prethodnih godinu i po dana. Ja vas pozivam da izađete na izbore, da podržite broj 1 Aleksandra Vučića i SNS, da bi se te stvari menjale mnogo brže, mnogo bolje. Pa da ja dođem ovdje kod vas i kad nije kampanja. Obećao sam i rekao sam da ćemo to da radimo. I zato sam i rekao da dođem kod vas kad nije kampanja, da vam kažem. A šta je s Klanicom? Šta je sa Klanicom, šta je sa Danicom, šta je sa malverzacijama oko prodaje
prodaje zemlje oko crkve, gde se uzmu velike pare, gde se posete kurva. I da postavim pitanje, kako to da u Čajetini se pojavi vladika prvi put posle 800 godina, posle Svetog Save, ko hoće da cepa srpsku crkvu. I od svih opština u Srbiji, jedino njemu opština Čajetina da plac, napravi put, dovede struju, dovede vodu, a on uzme pa pola placa proda i uzme pare sebi u džep. E to je ono što se radi ovde. E to je ono, zbog čega ja ne znam. I to ćemo da vidimo šta. Sve mora da se ispita do kraja. Kao što je postojalo 24 slučaja privatizacija koje Demokratska stranka i njeni sateliti nisu hteli da istražuju i procesuiraju godinama. I sa tim ne sme da se čeka. I sa tim, to ste u pravu, rekli ste dobro, ne sme da se čeka. A sad ću vam reći zašto se čekalo. Ja kad sam došao na funkciju ministra, više tužilaštvo u Užicu nije imalo tužioca. A što će? Nije imalo, otišao čovjek u penziju, nije postavljen novi. Nije postavljen novi. Ali moram da vam kažem, nemojte nikad misliti da je samo jedan organ odgovoran. Ono što se na sudu završi loše, loše je počelo u policiji, to budite sigurni. Ja vas pozivam, dragi prijatelji, molim vas da prionemo svi zajedno na posao ovih 16 dana. Da izguramo tu priču do kraja. Pogledajte šta je glavni dokaz da su se stvari, jesam odužio, moramo da krenemo, idemo dalje. Završavam, ali moram da vam ovo kažem. Šta je glavni dokaz da su stvari počele da se menjaju? Pogledajte kako su se svi drugi pocepali. Pogledajte kako se svojim jadom zabavili i samo jedni drugi pljuju i jedni druge napadaju. Neka ih, nek rade to. I mi nećemo da se osvrćemo na njih. Ali dajte da mi naš posao uradimo kako treba, da bismo sutra radili još mnogo bolje. Tako. Ja vas pozivam da izađete na izbore. Da se vidimo na ovoj rapi posle izbora i na proslavi kako treba.